Mogu da im dam moj kobaja? Znači, kobaja i jaja, always and forever. For people. Može da date malo krompira, bit će u stomaku mnogo mira. Možete da im date i parizera, možete da im date i paštete, a samo nemojte praviti štete. Čuo sam, brate, od mog ortaka Staleta, iz kose sam se čuo malo masti, pa mogu da im dam to. Mast, znači masti, aleve i paprike i lebac, i jao, sinđo. Mislim, ja, znaš, ono, stvarno imam pivo od 746 kvadrata, ja jeo leba, masti, aleve, paprike. Imaš veru? Volim vruć burek, kad se ohladi, ovdje ne mogu da ga volim. A ovo nije valjno, ne mogu ni ja. Zaljubljen sam u vruć burek. Kada ohladi se burek, ja se razvedem. Da li vi, gospodaru vremena, uzimate vruć burek za svoju zakonitu ženu? Poljubite mladu. Poljubite mladu, Za zakonitu ženu uvek i pekaru ću da prebijem svaku štekaru. Da bi preživeo, moram pekaru da nabavim. A kako ćeš na medeni mesec s pekarom? Pa, med, eni, mesec. Med, eni, mesec. Gospodin Vremeniće posjeduje nekoliko apoteku u gradu. Ima sve ono bez recepta. Nećemo da kažemo gde se nalazi, pošto će da dođu četvrtaci istoga momenta. I neće me naći, jer u stvari je ovo iluzija. Oni svi traže mene, ja nisam tu, razumete? Ne postojim. Znači, gospodara vremena, apoteka ima bronza, valijum, valorom, morfijum, metalom, sinčom. Nemojte me tražiti tamo. Ne treba mi droga, nego mi treba vera u Boga. Na navrženoj úrovni bude úspora v roce 1996. Izvinite, Pričali smo 10 minuta, sad da damo šansu i drugom. Voleo bih i ja da vidimo da smo slušani ili nismo. Gospodaru, vi ste surovi. Da vidimo da smo slušani ili nismo. Da proverimo, da se na iskušenje stavimo. Hoću stavim sebe na iskušenje da vidim ko mene sluša večeras i ko će se javiti posle vas. Ajde da vidimo. Pa se vi javite kasnije. Kapirate vi, gospodaru, što znam da vi ne slušamo žene. Da vidimo da smo mi bolji od Radio S ili Pingvina ili Studija B ili 202. Da vidimo, da se iskušamo. Nikad se ne zna. Pozdravite sve u kući, i oko kući.
javio. Možda se čovek odjavio. Sad će da priča 43% akcija vlasnik pekarsko-mesarskog kombinata. To. Znači, evo, idemo. Idemo, ajde, dobroveče. Dobroveče. Ko je sa nama? Ko je ovde Živojin? Živojine, kako si? Pa nemam pojma. Da li je... Recite nam, Živojine, kakve su rozvratne kod vas u radnji? Dobili smo mnogo dobre nojeve. Da li, kakve su danas devojke? Kako možeš da upoznaš devojku i da li uopšte ima čovjek sreće u ljubavi ili gde ta ljubav, mislim, da li ona postoji? Ima li ljubavi uopšte? Koliko ljubavi ima i da li si se razočarao u devojke ili kakve su danas devojke? Danas su devojke gore nego ikada. Gore? A dole? Vreme dole. Mislim, ono, gor, al gor ili gor kao gora, crne su. Pa, crne su, Znaš ono kad si na moru, pa se udrljaš za gunje i dođeš po neke kao tamo meštake i kao, ne možeš da ti se digne, i kao, a viđu ga smoki, Evo ovde imamo eksperta za ljubav, Peđu sa Palilule, koji će nam kazati šta on misli o devojkama koje su, kakve su one prema nama. Evo, dragi slušaoče, slušaj, on ima iskustvo. Kaži nam, Peđa, šta ti misliš o devojkama, kakve su i kako loše iskustvo imaš sa tim? Sa devojkama. Pa šta reći o devojkama, devojke stvarno su čudne, sve su sponzoruši, nemam reći. Nema duha, ali ljubavi. Pa da. Hvala, selektor, lajke. Evo, došao sam ovdje, Posle silnih javljanja, direktno studio, direktno program ovako i što se tiče ljubavi, pratujem da se ajde. Što većem broju. To, džabe, to, tebre se. ostavljamo bunama. Ćao, i tako to. Pa ne, znaš što je fora, Koja je fora? Zar nije, kad ti neka riba kaže, jao, gde si tebra, ajmo na Čepi, platiti Čepi, vrete na Bugaju i dati za taksi, ono što, znaš. To je dobro. Kako je to diskriminacija? To je dobro. Taksi moraju kao. To je dobro. Znaš, ono, kao, znaš, mislim, to je samo zbog toga što su ortaci šmekeri kad jebu dosta, a ribe su kurave. Znaš, one se ljute i onda kad smo mi već kurave, ajde kintu na sunce i mesec. To je dobro kad one plaćaju, a kad mi plaćamo, one kažu može još, ako ne, nema ništa. I to nije dobro. Ni to nije dobro kad, na primjer, ti finansiraš devojku, a ona na tvoju grbaču stane i kao, ja ću da budem tvoja žena, ovo ono, pa nema veze, bit ćeš moja žena, ali... Kad počne da izvoljava, hoću samo Durex, kondome, performa, kuraca, palaca, i sarme, i graškove, ali sve u Hot & Hyatt. I ultraljubičaste kreditne kartice. A znaš koliko Hot & Hyatt košta grašak? 500 dinara je. A šta je bolje taj grašak od mog graška? Ne kutlače 500 dinđi, pa ti divi. Da se isplati uopšte biti s devojkom? U Hyatt-u. Naprimjer, Sever u Hyatt-u. devojka ti kaže, hoćeš da budeš sa mnom ili da idemo u Hot & Hyatt? A ti kažeš, da pogledaš u novčanik koliko imaš 300 dinđi. Ne možeš se pojaviš ni u Balkanu bio sve. Tako budu prepodne za 120 kinti. Jebeš Hyatt. Idem podgledam neke sarme. Jebeš Hyatt, jedi hleb bajat. Zar nisam prirodan? Zato me ljudi obožavaju, fruktal sok jedu od prošle godine. Ne, nemoj da reklamiraš Slovince. Neću. Sad ću fruktal, ne, next. Hvala. Ili vino župa, na plafonu mi je rupa. Da. I sedim sok. Sedimo sok sa plafonom.
Kaže, mi ne pravimo voće, mi cedimo voće. A ne znam šta oni hoće. Da jedu paprikaš, onaj paprikaš koji je od trulih šljiva. Ili Banovi Strahinja u filmu na B92, kako on voli svoju ženu, kako on trči i kako Alija... Jeste vidjeli kako ovaj bre, kako se zove, Šerbiđa, da. Da ti kaže kao, that's my Haša. Alija bio je Turčin u filmu Banovi Strahinja. Alija, jedan veoma zajebam balija. Banovi Strahinja je poludeo za svojom ženom i trčao je za njom i Aliju je probao sa nožem i rekla je njegova žena, vodi me bilo gde, tvoja sam. Tvoja sam personalna kurava je. Jeste da sam bila sa Alijom, ali sam bila sa Dalijom. Brate, ovo je sad dan, ako mu ubije, to kod saci, ono šrata i čran. Kako se vanšao, posle krija, posle se kanomar. Mi smo dobre face, idemo kod cace. Da jedemo čvarke i da trošimo marke ili reze. Maskarne stavlja, ribi u pulju, sve je to tako sivo, nebo nije krivo. Napravite su od rezanaca i jaja. Uživali smo da raj spasti, sputani svjetski na nas. Sve smo to radili u mraku, a kad došla struja, onda smo se iznenadili. Otišao slušalac, doći će ponovo. Što se tiče pompona, znači Lakoska se pojavila, Rolex je njen, ovo, Javite se u što broju. Možete da budete u čelinom broju. Se zavisi od vas. Mi smo skromni uvijek bili. Dobroveče. Šta se radi? Svašta se radi na estradi. A kod vas? Evo, leži se i gleda se. Vidite, pogledajte me na levi zvučnik, pa onda na desni. Pa onda vidite da... Da li ste nekad u svom životu nosili original 501 Levi's? Što bi rekao, Levi's? Nekad. A šta misliš, koliko je original Levi's, a otprilike onako prave pantalone, koliko koštaju? Pa nemam pojma, nekih 100 jura. 100 jura prave pantalone? A koliko je to u dinarima, mislim? A ne, da li vi, dragi slušalče, znate koliko su koštale one kožne lone od Jima Morrisona? Nemam pojma, koliko? Ne znam ja sam vas. Hoću da pitam gospodara, nas još se sjeća sa koncerta, vraćali smo se zajedno kući i to. A da, sećam se, kako ne, ja sam bio na koncertu i onda vi ste bili kod klupe i ja sam došao i onda ste vi dali meni mobilni da ja snimim sebe na vaš mobilnjak i onda sam ja trčao za tramvajem koji je pobegao i onda ste se vi pojavili kao spasioci i onda smo ušli u taksi i onda ste mi objasnili neke stvari kako treba i to, mislim, ono... Ne znam koji taksi je bio, ali neki jest. Dembara neka, jebeš li ga? Pa a onaj vozač nije shvatio ko sam ja, mislim. On je u oblaku, čovječe, ali u prizemnom oblaku, ne u, mislim, oblaku kao kiša pada, nego skroz istripovao. On ne zna ni da vozi kola, on misli da je u nekom... Da nas je kao neke vanzemaljce. On misli da je u palačikarnici. Moskvi bi mogo dobar posao da obrne neki, u Cabaret Rose sa Vesnom Posucom. Da, pa ne, samo znači, bez kondoma, trpanje, zebancija, vriska. Izvini, ajde pitamo samo Peđu. Šta ti misliš, gde je Peđa otiš?
Pa, Peđe je otišao, sad mu probao je. S ovog koncepta kao svi su otešli, sad mu proba lisu. Ja sam pojel 3 sarme. To, ja 3,5. Gosti ti odlaze, Priči. Pa tema emisije je da li je lepo da Kaleuša i Tržanova pričaju da nisu zapale pljugu i popile kafu u životu. Brate, pa to su teška pitanja, komplikovane teme. Pa komplikovane zato što nam se iskomplikovano u mozgu. Pa i život nam je težak, pa uvek prelazim preko zebre, mislim, Tebre. I poštujem pravila. Gledam i sa leve i sa desne strane da li idu kola i... Michael Schumacher, Weltmeister! Od 4800 primamo države, to je sve, i narodne kuhinje, ručak i to je sve. To je ceo moj horoskop. Idem na Jamajku, da si upotrijebe majku. I kupujem markicu, sveše jedno, i vozim se ceo mesec za 300 dinara. I nekad sam se hranio kod studenta i svaka čast prava hrana. Gospodaru, aj baci neku rimu za laku noć. Ajde, hoću. Ujutru za dobar dan, uveče za dobar san, ujd. I ako nas ne pohapsu, nećemo da uspemo. Ništa. Ajde, vidimo se. Ona je šiva, ona nikad nije kriva. Ajde, doviđenja. Ajde, doviđenja. Ćao. Ona, jer se ljubi.